Ajmo još jedan krug, ajmo još jedan krug. Kada dođe on na red, Mark, kada dođe na red, neka stane on. Kaži mu. I opet isto vežbamo puno stvari u jednoj vežbi, oni razmišljaju, to je najvažnija stvar. Donose odluke, da li levo ili desno. Istu stvar možemo da radimo iz driblinga. Pomeri se malo gore. Preskoči dribla i trener pokazuje na koju stranu promena pravca i šut. Bez pasa, bez pasa. Nema dodavanja. Preskok, brz korak, dribling, promena. Ajmo, brže. Ajmo, sledeći. Previše dribla. Odmah, puni sprint, puni sprint. Brza reakcija, nije dobar sprint, mora sprint da bude puni da bi imalo smisla. Ajmo, menjamo ruku, jednom leva ruka, coach, jednom leva, jednom desna, menjamo ruku stalno. Opet kažem, vežbe koju mogu da rade deca, a mogu i visoki seniori, bez ikakvih problema. Šuterski trening za seniore, zašto da ne ovo, i tamo stavite tri prepone, 20 šuteva, 60 skokova. Već smo završili posao. Da se doda veći broj prepona, da bi igračima bilo interesantno da povežemo fizičku pripremu i košarku. Idemo dalje. Dodajemo sledeću stvar. Trener pokazuje, oni driblaju isto. Trener pokazuje ovo ili ovo. Ako je ovo, šutira posle promene, ako je ovo, ide na prodor. Ok. Gore je, ako pokaže trener gore, promena pravca šut, dole, promena pravca prodor. Ajmo. Či stalno mozak aktivan, to je tema ovog treninga sada. Moraju da gledaju trenera, kontrola lopte i da čitaju situaciju. Sada imaju dve stvari koje čitaju. Stranu i realizaciju. Ajmo dalje. Dodaj loptu treneru, pas treneru. Ja pa sam dobio trener. Dođi, stani ovde u krug, pas treneru, stani ovde. Trener mu pokazuje, kreće se u košarkaškom stavu. Četiri čunja. Znači ide tamo, trener pokazuje to, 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 menja ga. I na znak trenera dobija pas i opet imamo izbor. Gore, dole, levo, desno. Promena pravca, šut ili prodor. Samo jedan igrač radi ovde, da. Šaraš ga. 5-6 sekundi. Ne moraš celo, 2-3. Evo recimo način. Kako trener pokazuje? Znači trener pokazuje tamo, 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 on radi. Kad ja lupim loptom, on kreće ka meni. Ja mu bacam loptu i pokazujem mu ovo ili ovo, levo, desno. Znači ima četiri reakcije koje treba da bira. Ne samo jednu. Povećavamo zahteve. Ok. Ok. O čemu sada ovde možemo da vodimo računa? Ako treba da povežemo ovaj trening sa fizičkom pripremom, ako radimo na razvoju brzine i agilnosti, onda ovaj stav treba da traje maksimalno 6 do 8 sekundi.
jer to je brzina. Ako želimo da radimo izdržljivost, držimo ga 20-30 sekundi tamo, jer to je 30 sekundi kao da istrču jednu kamikazu. Da li je trening u ponedeljak ili u petak? Koji je cilj treninga? Uvek cilj da bi znali da idemo. Ajmo. Let's go. Ajmo. I vidite, reakcija, a još je bitna stvar. Interesantno je za igrače. Oni više vole ovakve vežbe nego da trči u krug i da radi nešto. Od deteta do seniora. Svima je interesantno. Ajmo. Niži dribling, niži dribling, šut. Ovde pričamo o tehnici. Govorimo igračima u početku da rade samo ukršteni korak. Kasnije da bude direktni korak. Mi menjamo šta želimo da radimo od tehnike. Biramo mi tehniku koju želimo. Cross step ili direct step. U organizaciji treninga sa više igrača. U organizaciji treninga sa više igrača možemo jedno radno mesto postavimo ovde, drugo tamo na drugu stranu i sve vreme rade u krug. Ok, ajmo dalje. Idemo tamo sa strane. Coach stani tamo sa strane, dođete ovde, dva igrača, jedna lopta. Ti stani ovde. Jedan igrač stoji dole ispod koša bez lopte, igrač sa loptom ovde. Sa loptom ovde, bez lopte ispod koša. Ok. Opet, vežbe reakcije povezujemo sa košarkom. Uključujemo brzinu reakcije, blokadu, close out, igru 1 na 1. Igrač gornji dodaje pas treneru i ide da napravi blok za njega dole. Ovaj igrač navodi na blokadu, izlazi gore. Kako je on izašao van 3 poena, trener mu daje pas, ja se okrećem i igram odbranu 1 na 1. I povezujemo više stvari i brzina reakcije. Ok, ajmo, ajmo. Napravi blok, otvori se, odmah ideš za njim i igramo 1 na 1. Ovde, naravno, kao treneri, odlučujemo šta želimo. Hoćemo da igramo 1 na 1 sa jednim driblingom. Hoćemo 1 na 1 sa dva driblinga. Hoćemo da sprečimo prodor u sredinu. Hoćemo da igramo mali-mali, veliki-veliki, ili već da pravimo mismatch situacije, mali protiv velikog i kontra. To je naša mašta. Od jedne vežbe, 50 vežbi napravimo ako imamo mozak. Okej, okay. Ajmo. Baci malo sporiju loptu da bi ovaj stigao. Trenerska stvar koju ne pričamo igračima. Na početku kada počnemo da radimo vežbu, trener prvo daje rola loptu po podu da bi odbrana stigla. Kad stigne, sledeći put pas o pod, sledeći put direktan pas. Povećavamo brzinu i zahteve stalno. U istoj vežbi. Okay. Okay.
Ok. Ajmo, let's go. Stop. Stop. Tehnika, gleda u trenera i dodaje. Nećemo to, hoćemo levom rukom pas na stranu. Ima odbrana. Nećemo ni to. Stani. Napadač. Offensive player. Prva stvar kad radi ovde. Nećemo ovo, hoćemo ovo. Hop, pas, blok. Ok. Sve detalje u jednoj vežbi radimo. Zašto bi vežbali posle nešto drugo? Ajmo. Izlazi i to je prva metodika. Ajmo da ograničimo na dva driblinga. Dva driblinga maksimum. Ajmo dalje, ajmo dalje. Ovo je situacijono skroz, napad, odbrana, sve zajedno. Stani, stani. Ajmo da promenimo. Idemo sada back screen. Znači sve isto sada, ova igrač od ozgore pravi blok, ti utrčavaš da pipneš nogom reket, ovaj posle bloka se otvara, ti se vraćaš i igrate 1-1. Znači napadač, koč, objasnim, napadač mora da bi imali vremena da pipne nogom reket i da sprinta u closeout. Ok. Ajmo, let's go. I ovde kao treneri, pošto stalno, evo gledam juče utakmicu, ekipe dosta preuzimaju u odbrani, na treningu, levoruki, desnoruki, mali, veliki, menjamo stalno da bi igrači bili spremni da na utakmici pročitaju mis meč situaciju. Ajmo. Stani malo. Vrati se. Go back. Moramo da ih naučimo gde se pravi. Leđna blokada se ne pravi ovde, nego leđna blokada se pravi na tri poena. Znači ovde napravi blok. Učimo 5 na 5 igru. Nema leđnog bloka ispod koša, nego na tri poena da bi bio dobar spacing. Ok, ajmo. Ajmo, sačekaj blok. Tako, demarkiranje, odlično, izlazi šut. Super, idemo dalje, ajmo sledeća vežba. Coach, idi tamo sa strane. Ide jedan niski post tamo. Daj loptu treneru ovde, produžetak penala. Evo, coach, dođi ti sve jedno. Stani ovde. Imamo saradnju cross screen, saradnju šutera i visokog igrača. Ovo igrač odavde uzme loptu. Situacija igre, doda pas treneru, finta šuta, shot fake, pass to coach, ok, cross screen for him, fake, cross screen, go down, low post game, I'm going to play defense here, ok, posle cross screena igramo niski post igru, ista vežba, samo drugi deo terena. Jedan dribling maksimalno, pošto pričamo o visokom igraču, nema Shaquille O'Neal, nego ima brza reakcija i jedan dribling kraj. Ajmo. Let's go, guys. Odmah za njim. Defense, play defense. Just one. Box out. Box out. Ajmo. Next group. Ajmo sledeći. Ajmo dalje. Ajmo dalje. Vežbamo sve pozicije, vidite, opet imamo donošenje odluka. Prijem, close out, vraćanje, razmišljanje, gde ide, šta radi. Potpuno situaciona vežba. Ok, ajmo dalje.
brzo idem da bi više pokazao vežbu. Ti budi ovde, ti u korneru, daj mu loptu. Ne, ne, ovde, skroz. Ćošak, ajmo. Sklonite ovo, move out, please. Povezujemo onu vežbu od malo pre sa ovom vežbom. Počinjemo na sledeći, out of the court. Yes. Igrač iz kornera, dodaje loptu treneru. Dođi ovde, coach. Dođi ovde. Kad je on krenuo da doda loptu tebi, ovaj sprinta u close out u odbranu. Ok? Šta li je? Ovaj igrač čita opet situaciju. Baci loptu meni, pass the ball. Ako je lopta ovde, mora da napadne s ove strane, ako je lopta ovde, ide okolo i napada u sredinu. Ok? Znači, opet sledeći nivo one vežbe od malopre. On igra normalno odbranu. Da, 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 mora dođe na close out i on kreće da sprinta kada ovaj baci pas. U istom trenutku kreće. Imamo čitanje... Čitanje u napadu, čitanje u odbrani. Povezujemo stvari. On kreće da sprinta kad je on dodao pas, istog trenutka, zajedno. Ok, ajmo. Ajmo dalje, sledeći. Probamo uvek, ja volim u ovim vežbama, uvek da ograničim broj driblinga. Nema pet driblinga, košarka, dve sekunde, ili si rešio ili dodaješ pas. Dva driblinga maksimalno. Ajmo dalje. I naravno, kada radite ove vežbe, postavljate principe odbrane. Ako je vama princip u 5 na 5 da bude push side defense, već ovde na tome insistiramo u 1 na 1, a ne samo u 5 na 5. Već ovde gradimo odbranu. Ako hoćemo ovu vežbu da napravimo kao vežbu hendikepa, onda dajemo igraču ovom ovde loptu. Ako hoćemo da bude hendikep, i sad šta radimo? On baca meni loptu, pass ball to me. Ti trčiš s ove strane, ako je lopta ovde, ide na prodor, a ovaj mora da prođe sa druge strane da ga stigne. Znači, ide oko trenera da bi otežali vežbu za odbranu. Ok. Ok, ajmo, let's go. Znači, ovo mora da ide i ti ideš za njim i stižeš ga. Situacija odbrambena. Ajmo dalje. Ajmo dalje. Promeni stranu sad, coach. Sad im stavi s ove da ovo ide oko. Ajmo. Ne, sad ideš sa kontra strane odbrana. Ako je lopta ovde, odbrana ide sa ove strane. Ako je lopta levo, ideš s ove. Hendikep za odbranu, da vidimo kako će reagovati. A napad mora brzo da završi, jer ovaj stiže. Ajmo dalje, ajmo dalje. Ajmo dalje. Ovo naravno možemo da pomerimo dalje, da bude više prostora. Ok, stoj tu. Ajmo dalje, još dva igrača mi trebaju, povezujemo dalje, još dva igrača dalje. Dva visoka ako može. Ajmo, visoki, jedan napad stoji ovde na low postu, drugi odbrana u sredini reketa. Imamo dva napadača i dva odbrambena igrača. Uključujemo saradnju dva igrača. Isti princip, samo idi malo dalje. Isto odbrana, ova dva igrača, ovaj mora da trči sa suprotne strane. Hendikep, znači odbrana. Ali sada imamo odbrambenog igrača 2 na 2, odnosno 2 na 2 plus 1. On dolazi, pomaže, vraća, a ovi moraju brže završiti.
radi i odbrani. Živo sve. Sve je živo. Igra se odmah aktivno, nema ograničenja nikakvih. Jedino je tu ograničenje. Podešavamo situaciju dalje. Znači, on je tu odbrana. Ako je lopta tamo, odbrambeni igrač mora bude ovde koji čuva njega. Na ovaj prodor pomaže, vraća se, čita situacije i odbrana i napad. Ok? Ajmo. I ovde sad brojimo koliko puta će daju koš. Ako daju od 2 puta od 10, 2 sata radiš samo to. Žao mi je, 2 na 1. Ajmo. Ajmo dalje. Evo, 2-0 za odbranu. Znači, napad nam je katastrofa. 2 na 1, ne možeš damo koš. Ajmo dalje. Idemo sada detalje neke, stani. Bitno je koje vežbe rade, ali je još bitnije kako to izvode. Imamo ovu situaciju, daj mi loptu. Uzmi loptu, treneru, uzmi loptu tu. Ako igraj ti odbranu, kasni za mnom. Neki ide ono ovom. Kako, šta treba da radi ovaj igrač kada ja driblam? Napadač moj, saradnja napadača. Znači, moramo da učimo to da ne bi ovo, za sada, 2 puta smo uradili, on je samo stavio i čekao. Znači, šta je pravilo? Kružna kretnja kroz prodora u kontranapadu. Ako ovaj igrač ide driblingom kroz sredinu i ovaj se penje, ti ideš iza leđa tu da bi primio loptu. Baci. Izvini. Ako ovaj igrač ide na prodor odavde i ovaj zatvara, ti se penješ gore da bi ti dao loptu daško. Znači, moramo i napadu i odbrani da damo informacije. Sledeća stvar. Prevedi to, pa ćemo onda. Sledeća stvar koja je ovde jako bitna, da učimo pogotovo spoljne igrače kako da dodaju loptu centru. Drugi put kad je uradio jedan igrač, krenuo je da doda loptu visokom igraču iz reketa direktan pas. To ne prolazi, jer odbrana ima ruke ovde. Znači, ja učim igrače, mislim da je to dobro, ne zato što ih ja učim, nego zato što ima razloga. Odbrana nikad ne igra odbranu tu, nego igra odbranu ovde, je li tako? Znači, ako ja idem na prodor odavde i ovaj kasni igrač, odbrana kasni, i to već i vjemrao, pa mavo. Ja krećem na prodor, paso pod. Ne može, jedino nogo može da spreči. Znači, uvek paso pod. Ako idem ovde u sredinu i on se penje, paso pod. Uvek paso pod. Zbog odbrana i za visoki igrače je lakše da hvataju. Visok igrač, brz pas, ne može da uhvati. Bam, bam, hvata i daje koš. Znači, to je individualna taktika napada kako da rešava situaciju. Ajmo još par puta. Ajmo dalje. 3-0 za odbranu. Ajmo dalje. Ja ne prekidam ovu vežbu dok mi igrači ne rade 80% barealizaciju. 12.